Aj, ovaj, aj. Pozdrav svima, evo nas opet Magnet Fishing sa nekoga mosta ovdje. Da vidimo, stari je neki most. Ne znam jel vidite ovdje. Godina 1932. Most napraviti. Ovdje je malo visoko, pa ćemo da vidimo. Veliki je magnet, 4200 magnet. Ovaj, odnosno veliki ovaj. Evo ga. Prvi zabačaj. A da vidimo, ćemo šta naći. Velike su kiše bile, poplave, nevrijeme, sto neki vragova. Vidimo ćemo što naći sad. Malo je visok ovaj most. Ništa. Ništa. Neki klina. Kad rokne ko... Vidimo ovamo, malo na ovu stranu. Vau, nadošla voda. Inače, ovaj kanal nije ovoliko dubok, ali... Sad ova kiša. Pa je to podubilo. Ja sam rekao svaki video da ću da pozdravim nekoga. Znači, prošli sam pozdravio, sad ovaj pozdravljam. Čamila. Se sjetim. Čamila, još ću mi da sjeti malo. Hvala vam što pratite ovaj moj kanal. Da idem imao šta. Nešto sam našao. Neki koma želje za visokovo. Neki koma želje za. Pojma šta je. Nije bitno, idemo dalje. Kad roknije dole ko... Nešto ima, neka žica, pojme. Nije, jes, neka žica. Žica. Eto, koma žice. Neki klinčić, šta ja znam. Pomaknemo malo tamo, malo na ovu stranu. Ovam. Da vidimo tu. Pa da kanta. Mora se ova kanta. Kanta nost mora. Joj, odavde, kad sam bacio, zabio se da u pjesak. U mulj, odnosno.
Ovdje je kiša, aman. Nema, aman, ništa ovdje na drugi puču. Znači nešto bolje, jače. Bolje nešto da... Na drugo mjesto idemo. Evo, nešto je zgrabio. Sa šta je uprtio, ne znam. Wow. Look at that. Oh my god. Koliko je teško. Ne. Evo koliko jako je magnet. Čovjek uprtio neku šipku. O, to je teška. Hvala. Evo vidite sami. Kad si je puno zemlje. Zato je teška. Mulje sama. Ne. Moram to ovako staviti. Se malo okapa. Vidiš šta je mulja. Ste vidjeli koliko jak magnet? Evo je. Slobodno pišite, sam rekao u komentarima koji bi volili magnet da uzmem. Ovaj veliki, onaj malo manji. Ili onaj sa dvije strane ili... Koji hoćete? Napišite. Evo ga, šta drugo da kažem. Evo je mala šipka od 2 metra. Ovaj magnet puno jak. Opet nešto. Nešto imalo je to godinama u zemlji. Pada metar. 2 metra cijaču ga neka. Jeste, ovdje je big, ovaj veliki promet. Viš nema puno mjesta ovdje, samo pol metra, ovdje auta idu. Cesta, kako nemaju trotovara nekog. Eći šta ću. Idemo dalje. Ima još neka cjevčuga, ali izgleda u mulju. Ajde, za nju ćemo ostaviti za drugi put. Nešto. Hoćemo. Ovako. Malo je sa mosta drugčije nego sa kraj mosta. Jel da reknem stanem tamo. Onda. Ali nije dobro. Eto šta ja znam ko ima. Ovi ljudi beskućnici spavaju ispod mostova. Hamo, hamo, imao šta. Da vidimo malo. Nema ništa. Ima nešto dole. Viš, komadić čekoga. Kamen, onaj magnetični. Viš neki komad željeza. Ima neki nešto. Možda kople ili nešto, viš. Nešto ima.
malu. Sad ćemo da zabacimo još jednom. Wow. Još jednom ovdje. To je to. Već pada malo mrak. Već sam ovdje pol sata na ovom mostu. Možda i 40 minuta. Hajde da vidimo ima li šta. Koliko voda, koliko je jaka da gura magnet. Dobro. Ništa za sad. Rekao sam pozdravljam Čamila. Nereta. Šta je danas? Agana. Sve moje bočake. Evo vidite. Neki kamen magnetični. Evo je neki šaraf, klin. Neki klin. Evo vidite šta je ovdje. Samo mulje iz ove šipke. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte. Pa ćemo i dalje. Pozdrav za sve.